kada je u pitanju neka hitna operacija tipa slepog creva, akutne upale žuči, znači prelom noge, pa pacijenta hitna pomoć prebaci u urgentnu ustanovu, onda tu nema biranja, onda je pacijent u situaciji da mora da prihvati trenutnu opciju koja mu je na raspolaganju u bolnici i to je tako. Međutim, kada su u pitanju operacije koje spadaju takozvane elektivne operacije, znači operacije koje nisu hitne, onda ima dovoljno vremena da se adekvatno razmisli i odabere najoptimalnija opcija za svakog ponaosob. Kažem za svakog ponaosob zato što ono što je vama optimalna opcija možda nije meni. I u suštini o tome ko će da bude adekvatan hirurg, odnosno kome da poverite lečenje, treba svako da odluči za sebe. Treba da posluša, treba da posluša sigurno savete drugih, treba da pogleda sve što je raspoloživo od dokumentacije na internetu i šire, ali na kraju donosi svako za sebe.